Što se tiče aktualnih radova trenutno u poljoprivredi u Pirotskom okrugu, u jeku je berba kukuruza. Poljoprivrednici koji su odlučili za berbu kukuruza u klipu su već završili svoju berbu, dok koji beru u zrnu još nisu završili, zato što čekaju da bude optimalna vlažnost zrna negde između 12 do 14%. Obično je taj negde druga polovina oktobra upravo u jeku berba kukuruza, međutim kukuruz je drastično podbacio ove godine, na nekim parcelama je i stopostotna šteta, ja koliko mogu da vidim. Koliki su prinosi i kakav je kvalitet zrna s obzirom da je suša bila velika? Kvalitet zrna nije loš, ali prinos jeste ispod nekog višegodišnjeg proseka, negde oko 3,5 tona. Velika suša u toku avgusta je dosta uticala da prinosi budu niži u odnosu na prethodnih godina. Što se tiče pšenice, ona je sa dobrim prinosima završila ovu godinu. Da, što se tiče žetve pšenice, to je prinosa pšenice za 2024. godinu, kreće se negde u višegodišnjem proseku, ali je daleko bolje u odnosu na prinose kukuruza. I ono što očekuje poljoprivrednike kada oberu kukuruz, to je priprema za jesenju setvu. Mi nekako uvek kasnimo kada su ti optimalni rokovi u pitanju, ali koji su u stvari optimalni rokovi za setvu ozimih žita i šta su vaše preporuke poljoprivrednici? Što se tiče optimalnih rokova u Pirotskom kraju, on za setvu pšenice i ostalih strnih žita se kreću negde od 5. do 25. oktobra. Veliki broj poljoprivrednika još nije krenuo u setvu pšenice i savjetuje se da odmah nakon skidanja useva kukuruza krenu u neku predsvetenu pripremu kako bi što pre zasejali svoje useve. Što se tiče nekih preporuka za setvu pšenice, jedna od preporuka je da uvek biraju deklarisano seme koje je veliki garant dobrog prinosa, da ne seju iz svojih ambara. Što se tiče prethodnih dana padale su kiše, tako da je zemljište pogodno za pripremu zemljišta za setvu pšenice.